Ali ono, imam tamo isto, velim žene u normalu da radi, nešto sam spremila. Jer ja, nije da ja ne, ja volim prašiti, ja sve volim raš što se jedi. Što se ne jede, ja onda. A nije dobro. Da, idite tu od tamo stranu. Ima leći, pusti da mi je. Dobra. A na dolu su paprike, one crvene, ne one dugačke ulice, ne one. Glomazne. Ja više te da, je kod Eva, a nisu one dugačke, znaš. Ali isto može u peći Alo! Vajan za vas. Dobro. Dobro, ko je to neka, znaš, ono kad im se ne da i... Ona je i bolje, da, ona je nama dalje. Kad im se ne da i, onda on njega i je.